ko prvi ispuši cigaru bez filter dobija 50 evra. Ajde, brzo, vučite. Vučite brzo. Ajde. Just kidding. Svi su me svesti, bre. Ajde. Još malo vremena stalo. Ajde. A ne! Ajde, maš. Tyson će bude pobednik. Ti mu nisi ispušio celo. A on pušač. Moraš sve, puši. Šta ti ovaj Ajde. Ko je ovo, be? Brzo, vuči. Skroz do usta mora da ti dođe. Pa vuči ti. Ti mu smudiš brkove. To, vuči. Zapali su šemu, jebate neki.